Svi smo svedoci da nam se svakodnevno dešavaju situacije kada doživimo nešto negativno i imamo izbor. Ili da se suočimo i dozvolimo da negativne misli ovladaju nama, ili da skrenemo pažnju na pozitivnu stranu, što bi moglo da se okarakteriše kao ignorisanje problema. Mnoge religije nas uče kako su misli te koje nam stvaraju život, ali postoji metafizička perspektiva koja nadilazi ovu dilemu. Ja bih rekao da ljudi zapravo biraju između istine i sigurnosti, ne sluteći da je ta sigurnost iluzija i da će im biti baš onako kako nisu očekivali. Poštovani prijatelji, Goran Potkonjak i ekipa Slobodnog univerziteta Srbije pozivaju vas na poslednje predavanje u ovoj godini. Zahvaljujući vašim sugestijama i komentarima, odlučili smo da napravimo još jedno posebno predavanje. Neke od tema su: šta je istinska sigurnost? Koliko navike oblikuju sudbinu? Namera kao pravi uzrok naše stvarnosti? Kako da prepoznamo koje situacije treba da rešimo sami, a koje da prepustimo drugima? Mistična stvarnost koju ne vidimo. Pored ovih tema, moći ćete da učestvujete u tumačenju skrivenih poruka prikazanih u kratkim filmovima na temu sudbine. Predavanje će se održati 26. decembra u 18 časova preko Zoom aplikacije. I ovog puta broj gledalaca će biti ograničen na 100 gledalaca koji se prijave uz dobrovoljnu donaciju. Prijave slati na e-mail adresu civilizacija.teslijana@gmail.com najkasnije do 23. decembra.